Poštovani gledalci, ovo je Srbija Global kanal, ja sam Aleksandar Šargić. Danas nastavljamo jednu priču koja je zaista bolna za sve nas, a to je ubijanje srpskog duha, ubijanje srpske kulture od strane pre svega jednog čoveka, jednog režisera našeg života, bez empatije, sa svim mogućim vidljivim crtama psihopatologije, a to je Aleksandar Vučić, kreator i inspirator hajke na majku žrtve pada nadstrešnice, na Dijanu Hrku. Mi smo juče, dakle u sredu, imali priliku da vidimo da je taj režiser ovog psihopatološkog trilera ili horora organizovao skup protiv majke koja traži pravdu za svoje dete, protest protiv majke koja se bori za neku pravdu kako god je ona videla. Ovom prilikom ja uopšte ne ulazim u to da li je način na koji ona protestuje ispravan ili neispravan, da li je to od nekoga upotrebljeno ili zloupotrebljeno, to uopšte nije tema, niti treba da bude tema, jer mi smo valjda pre svega ljudi. Dakle, ja ću vama sada pokazati u ovoj emisiji nešto što bih nazvao zapravo smrću srpske duše, smrću ljudskosti. To su reakcije, odnosno pisanja i vređanja ove mučne i jadne žene koja je doživjela najveću tragediju koju čovjek može doživi, a to je tragična smrt deteta. Krenut ćemo od, da ne bismo gubili vreme, od Nede Perić, jedne opskurne osobe koja na društvenim mrežama prednjači u tom, da kažem, botovskom radu, mada to i nije botovski rad, ona javno nastupa pod svojim imenom, dakle ona je jedan realizator Vučićevih propagandnih zamisli na društvenim mrežama. I evo što je ona napisala o majci poginulog dečaka, mladića. Napisala je sledeće: ova lešinarka je više za neku pesmicu od Thompsona ili Nazifa gljive. Vidite to na vašim ekranima. Idemo dalje. Šta pišu ljudi koji prate skriptu vrhovnog psihopatološkog režisera ovog psihopatološkog horora u kome živimo. Sa društvenih mreža ljudi su napravili screenshotove i postavili, pa evo prilike da to vidimo. Izvesna Goca Topalčić piše: sva siješ u belom, možda za sina koga si ostavila kod dvogodišnjeg dečaka i pojurila za ljubavnikom i da rodiš drugo dete, Bog nek ti oprosti na takvo ponašanje. Mislim, čitam kako piše, većina ovih ljudi je funkcionalno nepismena. Čitat ćemo onako kako piše: prava majka ne žali sina ko vi, a nisi marila za njega spojeno, sedeo kod dede i babe. Ovi što ti ubiše dete zaludeli te da prikriju njihovu odgovornost. Idemo dalje. Izvesni Goran Mijailović piše: žalosno i tužno osetila se posle godinu dana, a obukla se kao da ide u diskoteku. Jadno dete kakvu majku imalo plaćenicu koja gleda pojene preko pokojnih, imali Boga ako je vernik. Idemo dalje. Izvesni Dragan Dojčinović kaže: ovo je prodata duša, baš briga nju za sina, sram da je bude kako se obukla ko na veselje. Izvesni Zoran Sinzov ili kako god, kaže sledeće: treba da kaže koliko je para uzela da kobajagi žali za sinom koga izbacila iz kuće. Neverovatno, sramno, bolesno. Idemo dalje. Dragan Jovanović: počela je štrajk, ali uposla stičarnicu. Nemoj da se brukaš i dete si zaboravila. Ako hoćeš da krepaš, kaže Miladin Mišo Jokić, to uvek možeš da uradiš, a ne da ucenjuješ vlast. Znači, Mišo Jokić, njega ne brine pogibija deteta, mačija da je to odgovornost, ali ga brine vlast, da će da vlast bude ucenjivana. Onda izvesni Milan Tošić, krajnje nepismeno: ti si izdaljik, što je verovatno izdajnik. To je to. Izvesni Radosav Stević: pukla si matora. Pazite, napišete jednoj ženi, majci čije dete tragično stradalo, i nakon godinu dana mi nemamo nikakvu istinu o tome, a kakve su
prilike nećemo ni dobiti, a ti pišeš toj ženi da je ona pukla. Znači, ovo je vrhunac patologije, jer nedostatak empatije je prvi znak da imate posla sa psihopatom. To piše u svakom udžbeniku psihologije, koje jednu lekciju iz psihologije uči u srednjoj školi, to zna, a kamoli da ste psiholog ili psihijatar. Znači, pukla si matora. Onda neki Rešad Murić, nisi ti počela ništa, kaže, godina prođe, sad se sve spojeno, seti da ti je spojeno, sin poginu, tražiš pravdu, gdje bi dosad ženo. Znači, gde si dosad ženo? Vladan Milutinović, bolesnice, piše on ovoj majci, nemoj praviti dvorsku ludu od sebe. I ja ću se ovde zaustaviti, taj klip koji je, ja ne znam zaista ko uradio sa tim screenshotovima, a deli se društvenim mrežama. Znači, hvala tom čoveku što je ženi, čoveku kogoda je to, koji je ovo posvedočio i ostavio jedno svedočanstvo, a klip je mnogo duži. Ja sam odabrao samo blaže primere, jer prosto zbog algoritma ove mreže nisam hteo da prikazujem one mnogo gore sa psovkama i mnogo gorim uvredama. Sad, na svo to ludilo i tu bolest koja se dešava svih ovih dana u tom nehigijenskom šatorskom naselju, koji je i sam režiser ovog psihopatološkog horora zove Ćaciland, se praktično dan noć pušta najglasnija moguća muzika sa ozvučenjem i zvučnicima koji su okrenuti prema toj majci koja tu štrajkuje glađu i koja, i nebitno je da li štrajkuje glađu, žena traži pravdu za svoje mrtvo stradalo dete. Znači, oni joj puštaju najglasniju moguću muziku i tim povodom su se oglasili konkretno recimo Danica Crnogorčević i grupa Fenečki biseri, koji su osudili puštanje pogotovo svojih pesama u Ćacilandu, stajući na stranu empatije, normalnosti, jer kao umetnici ili vernici ili i jedno i drugo, i Danica i ovi ljudi iz grupe Fenečki biseri su naravno rekli, čoveče, negde postoji crta. Znači, valjda postoji neka vododelnica u kojoj se delimo na ljude i neljude i gde više uopšte nisu bitne političke ili bilo kakve društvene ideološke razlike ili bilo kakva misao o tome šta se dogodilo, ko je kriv za taj pad. Znači, sve je to nebitno pred činjenicom da je pred vama majka stradalog deteta. Znači, ono što je zanimljivo, Danica Crnogorčević i Fenečki biseri, kako pišu mediji, imali su zakazan neki koncert u Šapcu, valjda u pozorištu tamo, znači možete naći to na medijima, znači bio je zakazan koncert u Šapcu i naprasno im je otkazano, što je jasno, bez ikakve dileme, reakcija režima na ljudsko. Znači, ako hoćete da budete čovek, imat ćete materijalnu štetu, finansijsku štetu, bit će vam zabranjeno pravo na rad, što je meni lično poznato, jer celog života, ne samo pod ovim režimom, već i celog mog života se suočavam sa time, ali ovo sada je nešto što prevazilazi sve dosadašnje okvire patologije i neljudskosti. Oglasilo se dosta srpskih košarkaša tim povodom. Ja ću izdvojiti tu reakciju Saše Đorđevića, koji je prosto rekao da se nekada dičio svojom zemljom, njenom istorijom i tako dalje, da je sada došao u priliku da se stidi i ja potpuno razumem ovu njegovu reakciju. Evo što je rekao, nekad sam se bezrezervno dičio svojom zemljom, ponosan i gord u odbrani njenih boja, njene vrednosti, njene istorije. Sada me je sramota, bezosećajne, poražavajuće neljudskosti koja izbija iz tame Ćacilanda. Znači, ja ga potpuno razumem i zaista bezrezervno podržavam ovu reakciju i mnogo mi je drago što je baš Aleksandar Đorđević neko ko je toliko značajan za podizanje ponosa ove zemlje. A to mnogi danas i ne znaju, koji su rođeni recimo posle 95. godine, kad smo posle svih onih muka i sankcija prvi put izašli na međunarodnu scenu, taj čovek nam je vratio ponos najviše i u najvećoj meri je on zaslužan za to, možda priča danas ko šta hoće. Kasnije i kao trener je našoj reprezentaciji vratio ponos posle nekih teških godina, ali ja ću opet naglasiti tu 95. i godine nakon toga,
kada je jednostavno bio simbol ove nacije i zaista svi ljudi koji su veliki moraju ovako da reaguju, a s druge strane neko će reći pa čekajte, to je samo ćacanje, to je samo jedna grupa ljudi. Nije tako, zato što ovo radi vlast ove države. Ovo radi čovek koji je dobio na izborima preko 2 miliona glasova. Znači sad će neko reći to su pokradeni. Nisu svi glasovi pokradeni. Neki jesu, neki nisu. Veći broj nije, a značajan broj jeste. Prema tome, nebitno je da li on pokrao 500-600, a uzeo 1,5 miliona ili 1,8 miliona, sve jedno. Znači, ovo nije isto kao da radi jedna grupa ekstremista koji su recimo članovi nekakve ekstremističke organizacije. To bi bilo nešto što bi mi mogli da definišemo kao postupke ekstremista koje ne treba da se generalizuju. Međutim, ovo što radi vrhovni psihopata i režiser ove psihopatske horor drame nije nešto što se može posmatrati parcijalno ili kao ekstremizam. Ovo je zvanični narativ države Srbije i to je ono što je tragično i što naravno nije smelo nikada se desi, što mora podhitno da se menja. Znači ovde više nije pitanje ni geostrategije, ni loše geostrateške politike, ni uvlačenja Srbije u sukobe koji nisu njeni, a što ovaj režim radi, ni žrtvovanja njene energetike, ni pitanje ekonomije, ni pitanje inflacije, ni visokih cena, jer sve to je manje važno pred neljudskošću, jer mi smo narod, znači pranarod ovog prostora, koji je iz pećine izašao pre 11.500 godina, kad je počeo da gradi porodice i porodične zadruge, koje su postojale ovde do dolaska komunista i koje su ključno i uticale da mi dođemo do ovog stadijuma da izgubimo svaki kompas u svom životu. A ja sam o tome pisao silne knjige i insistirao na tome da su to naše vrednosti i da moramo da krenemo od reafirmacije tih vrednosti pa da onda idemo dalje. Dakle, upravo to sasecanje tih vrednosti nas je dovelo dotle da jedan Aleksandar Đorđević napiše ovakvu poruku. I nije on bio sam, mnogi su to napisali i što duže ova sramota bude trajala, to će veći žig biti na svima nama. Najnoviju knjigu Aleksandra Šargića, Istinita povest Srba, na 470 strana po ceni od 2200 dinara možete naručiti mailom srbska-prodavnica@gmail.com. Navedite ime i prezime, adresu, grad i mobilni telefon i šaljemo Post Ekspresom. U ovoj emisiji želim da vam prikažem takođe još jedan snimak koji se, da kažem, masivno udelio po društvenim mrežama. Ja zaista ne znam autora ovog snimka, uglavnom preneli su ga mnogi, pa čak i neki mediji u Srbiji. Uglavnom na njemu čovek uspeo da snimi kako se deli novac na crno, znači na ruke, ljudima koji su učestvovali u ovim sramotama u Ćacilandu i sličnim. I to sada možete vidjeti na vašem ekranu. Ja sam ovo skinuo sa Twitter profila Ćutanje nije zlato, ovaj snimak. Međutim, mislim da je autor sasvim neko drugi. Hvala još jednom autoru, čije ime ne znam. Uglavnom, pogledajte deo ovog snimka. Ništa, čekam pare. A da ne bude neko da uzme duplo. To se dešava, znate koliko puta. A da. Ja sam isto došao za pare, samo nikako da mi date. Daću ti džoku, ajde briši. A ja? Pa to ćete svi vi da dobijete, samo postepeno, polako, doći će do toga. Sram da vas bude. Hoći. Na kraju bih rekao da nikakva vrsta nedostatka novca ne može biti opravdanje za to da dođete ispred majke stradalog deteta i da
učestvujete u nekakvom skupu protiv nje. Znači, nema toga. Ne može biti nikakva ucena u pitanju ako ste čovek, jer posle toga prestajete da budete čovek. Dakle, mi imamo vlast i podanike koji dolaze da prave skup protiv majke koja traži pravdu za svoje dete. Ta pravda neće vratiti njoj dete, ali to je opšte poznato da svi ljudi, pogotovo roditelji koji se nađu u ovoj jezivoj situaciji, osjećaju deo olakšanja kada pravosuđe nađe krivce i kada makar počne proces pronalaženja krivaca. Mi živimo u državi u kojoj više od 20 godina nema pravde za dvojicu gardista koji su ubijeni na Topčideru. Znači, njihovi roditelji godinama su meta uvreda, meta čak i pretnji raznih bolesnika, terorista, zastupnika zapravo ove duboke države komunističke, sovjetske, koja je unakazila naše društvo. Ja na kraju želim da kažem i reč dve o tome. Znači, da naše srpsko društvo i ono što sam govorio u prethodnim emisijama, naš srpski patriotizam, a pominjem patriotizam zato što se preko zvučnika iz Ćacelenda permanentno, znači non stop se okreću pesme sa patriotskom sadržinom. Znači Vidovdan, znači ravnogorske pesme, monarhističke pesme i tako dalje. Pesme posvećene Kosovu i slično, što je zaista jezivo. Pogotovo forsiraju pesme u kojima se pominje odnos majke i sina i to sigurno nije slučajno. Hoću da kažem da je ovo rezultat jednog dugog procesa koji je krenuo sa radikalštinom u Srbiji, znači pre 1944. godine, ali od 1944. godine, kada je u kraj te godine, tako, kada je sovjetska crvena armija okupirala ovu državu i od kada smo u toj neprekinutoj okupaciji, znači mi smo ovde imali desetine i stotine logora, jama, znači širom Srbije, pa i preko Drine, gde su i članovi pristalice ravnogorskog pokreta ili ljudi koji su samo bili domaćini i nisu bili pristalice ili su bili protivnici komunizma i te crvene satanističke pošasti, dakle, bacani, ubijani masovno, bez apela, bez prava na suđenje. Dakle, ovo je samo nastavak te politike. Kada ja govorim o toj ruskoj, bolševičkoj, sovjetskoj, odvratnoj okupaciji Srbije, ovo vam je direktan izdanak toga. Znači, ti staljinistički, bolševički modeli su zamenili naše vrednosti. Znači, oni su potpuno odsekli srpski patriotizam od svog korena, koji je pre svega duboko vezan za kuću i ognjište, i on je pretvoren u nešto sasvim suprotno sebi. Hoću na kraju da kažem, da skratim celu ovu priču, nema potrebe da dužim dalje, da je jedini lek za Srbiju, i ovo je možda trebalo da kažem na početku, ali ponavljat ću u narednim emisijama, ukidanje funkcije predsjednika u Srbiji, jer ona više ne sme i ne može i ne treba da postoji. Znači, vraćanje monarhije sa jednom jasnom potrebom da se Srbija vrati svojoj kulturi, tradiciji, svojim korenima. Šta je bio kneg, odnosno knez, ali izvorno je reći kneg, kneginja, šta je on bio za Srbe, najbolje govori značenje te reči i veza te reči sa imenom knjiga, odnosno knjiga sa imenicom knjiga. Znači, neko ko je imao znanje, neko ko je bio vođa ognjišta, neko ko se brinuo za ognjište i neko ko je bio najsvetliji primer svima, pre svega kao čovek. Ne bih sada dužio dalje o tome, samo bih rekao da Srbija mora kroz instituciju referenduma naroda da vrati parlamentarnu monarhiju. Opšte je poznato svima vama koji nas pratite, Srbija Global kanal, meni i Igora, da smo mi pristalice
naravno parlamentarne monarhije, ustavne parlamentarne monarhije, na čijem čelu treba da bude dinastija Obrenovića, ali mislim da referendum treba da pruži priliku i jednima i drugima, znači i pristalicama Karađorđevića i pristalicama Obrenovića, da se izjasne za koju se dinastiju i da jednostavno Srbija se vrati na nekakve svoje korene, jer to je jedini način kako mi možemo da napravimo jedan krupan psihološki rez. Znači, ne nešto da neko kaže na televiziji, ej, znate šta, mi se sad vraćamo vrednostima. Mora da se desi nešto veliko. Znači, da vidimo jedno dostojanstvo od strane predstavnika naše krune, da se pozovemo na državu Nemanjića, da se pozovemo na našu duboku, duhovnu istoriju i da to bude vidljivo svakom čoveku. Samo tako ovde može da se uradi jedan duhovni i državni reset, jer sve druge priče o programima političara, stranaka, pokreta i tako dalje nisu dovoljne da se izvrši ta operacija na živo i da se zapravo odseče ta gangrena od srpskog duševnog i duhovnog tela.